Sakupio sam albume sa svih svetskih prvenstava. Ovo je možda najveća i najnerealnija kolekcija koju je iko ikad snimio. A sad ću ja lepo sve vama da pokažem. Ovde je bukvalno jedno veliko fudbalsko blago u mojim rukama i bilo mi je mnogo teško da nabavim sve ovo. Baš sam se cimao, a ovaj plan je krenuo posle Katara 2022. Sada, ko me prati duže vreme, zna da ja volim sličice i da sakupljam. I plan mi je bio za ovo svetsko prvenstvo da pokušam da skupim što više ovih dragulja, dijamanata, ne ljudi, ovo je bukvalno ravno Bitcoinu 2009. Ko je kolekcionar, ko voli sličice i albume, zna o čemu pričam. Znači ovo je bukvalno, ja ne znam kako vam objasniti. Ko voli financije, ovo je mnogo para u rukama. Ovo je ludilo. Kao što i sami znate, počelo je svetsko prvenstvo, pa ćemo ceo ovaj period zajedno pratiti i zajedno generalno komentarisati. Imam ja mnogo kolekcija, baš sam mnogo i novca i vremena i svega uložio u ovo, tako da kolekcije su nerealne. Pokazat ću vam retke sličice koje imam, većina albuma je potpuno popunjena, za neki će mi trebati vaša pomoć, tako da krenemo. Krenut ćemo realno od posljednja. Kakva trema, ljudi moji, vi niste svesni, znači ovo, evo, naježio sam se, ko vidite, vidiš? Naježio sam, dobro, ne vidi se od ove šume, nije važno. Minhen 74. Dakle, jedini album koji nisam uspeo da nabavim je Meksiko iz 70. jer je to bilo pre 50 godina. Ima mnogo fake i sličica i albuma i svega i onda nisam te uopšte se upuštam u to. Ali, ovo je potpuno verodostojan, istinit, pravi, žao mi je što ne možete osjetiti miris. Ludilo. Znači, podrumska priča, nema šta da kažem. Minhen 74. To je drugo svetsko prvenstvo od kada je Panini počeo da proizvodi sličice. Ovo je posle albuma iz 70. Ova je najskuplji. Cena ovog albuma na eBayu ili gde već tražite kreće se od 300, 400, 500, 600, čak neke baš retke možete naći za 1000 €. Stanje u kakvom se nalazi je tako kako jeste. Bilo je mnogo teško naći ovaj. Mnogo, ali uz moju braću i moje prijatelje ovo sam uspeo da nađem. Tako da, i ovaj sam relativno skoro našao, pre možda 3-4 meseca sam uspeo. Ali o svakom ću vam ispričati priču. Sad, šta je još zanimljivo kod ovog albuma? Ovo je album gde nisu bile samo lepljive sličice, već ste dobili sličice i morali biste lepkom, lepkom, onim drugim, kako se zove, morali ste bukvalno ručno da zalepite područje i onda nalepite sličicu. Ovo je boginja, kako izgleda trofej, ovako je nekada izgledao. Znači, ovaj album, kad vam kažem da je retkost, ovo je baš ekstremno velika retkost. Ovog čoveka svi sigurno znate, čuveni Johan Cruyff. Eto kako izgleda Nemačka 74. godine. Idemo dalje. Sljedeći je Argentina! Argentina 78. Mislim da mi je publika mnogo mlada za ovo, tako da moram da objasnim svaki album do neke 2000-te realno o čemu se radi. 78. ima svoje prednosti. Kao što možete vidjeti i po omotu, isto lepo je ovo očuvano, znači nije ovo neka limunada priča, ovo je dobra stvar. Kao što možete vidjeti, ovdje se već pojavljuje trofej kakav danas poznamo. Evo, čisto da uporedimo, ovakav sada znamo, a ovakav je bio nekada, davne 1974. 78. već imamo sličice koje su samo lepljive, znači nije vam trebao lepak, nije vam trebalo ništa dodatno, već uzmeš lepo kao i sada, pocepaš kesicu, zalepiš sličicu i to je to. Ovaj nije bio toliko u podrumu, ovo je više, ali samo da znate, ovakav album, da su ovako beli listovi, to je mega retko se nađe, samo znate šta brat ima i šta vam brat pokazuje. Znači, kao što možete vidjeti, mega zanimljiv i lep dizajn, baš je ono old school. Verujem da i sami znate, u Argentini 78. je bilo svetsko prvenstvo i osvojila je Argentina. Tako je tad nekad bilo, šta se radi, idemo dalje. A ljudi moji, ovo što vam sad pokazujem, ovo je možda i najlepši album, po mom mišljenju. Ali i vi u komentarima pišite koji se vama najviše sviđa kad vam budem pokazao sve. U pitanju je Španija 82. Ovo. Gled dizajn, brate. Znači, vidi ovo kako lepo izgleda, molim te. 82. u Španiji osvojila Italija. Jako dobro prvenstvo. To je čak prvenstvo, stariji ljudi znaju, mlađi čisto sumnjam da su istraživali. To je naravno bila Jugoslavija, naša bivša reprezentacija. U ovom albumu ono što sam primetio jeste da su listovi bukvalno kao hartija neka, kao neke novine. Sad ne znam da li ste spremni za sljedeću stranu,
Opala! Argentina i veliki Diego Armando Maradona. Da ocenimo miris. Ovo je podrum priča. Da. Ovo je iz podruma. Idemo dalje. Sledeće nam je jedno od najlegendarnijih svetskih prvenstva. Meksiko 86. To je bilo ono svetsko prvenstvo, Maradona, Božija ruka. Tada ste u pakovanju imali samo 4 sličice. Znači sad ih ima od 26. Ima 7 sličica, tada su bile 4 sličice. Ali 86. znate svi, znači Aguero je oženio Maradoninu ćerku možda. Uglavnom, Aguero je ušao u Maradoninu familiju, sad nekim se oženio, ali to i Messi isto u nekim tim porodičnim odnosima. Uglavnom, Meksiko 86. Argentina osvojila... ovo je baš podrumska priča. Ovde čak mislim 3-4 pacova su osnovali porodicu na ovom albumu. Sokrates, Zico, Falcao, Brazil je imao mnogo jako reprezentaciju 86. Ali, ozbiljna priča. Idemo dalje. Za sve nostalgičare, pogotovo sa Balkana. Italija 1990. godine. Ovo je bilo prvi put da maskota nije bila životinja. Ovo su već bile neke kockice recimo, kako god. I ova maskota se zvala Ćao. U ovom albumu već imamo onako lepe stadione i Ćao ima svoje sličice. Baš su se potrudili Italijani. Dobro, Panini je kao što znate italijanski brend, tako da nije ni čudo zašto su se baš potrudili za ovaj album da izgleda neko modernije, lepše. U Italiji 90. osvojila je Nemačka i na ovom svetskom prvenstvu je nastupala naša reprezentacija Jugoslavija, o kojoj ima zanimljiva priča. Te davne 1990. Jugoslavija je stigla do četvrtfinala i izgubili smo od Argentine na penale. Reprezentacija Jugoslavije: Deo Savićević, Darko Pančev, Zlatna Kopačka, Crvene zvezde, Robert Prosinečki, Safet Sušić. Ja ga nisam gledao, ne sjećam se, ali ljudi koji su pratili fudbal Jugoslavije kažu da je bio najbolji fudbaler Jugoslavije i to ide u nostalgiju. Italija 90. Idemo dalje. Sada sledeći album koji držimo u ruci, mnogi ljudi sa ovih prostora se ne sećaju ovog albuma, ovo je Amerika 94. Zašto se ne sećaju? Zato što je ovaj album zbog sankcija bilo jako teško nabaviti, Panini kod nas tad nije izvozio, nije uvozio, nije uopšte prodavao ovaj album. Ja sam uspio da ga nabavim, naravno sad je mnogo lakše. Šta je zanimljivo? 94. Ovo je prvo svetsko prvenstvo koje je odlučeno penalima i to je ona priča da je Baggio promašio penal, Brazil je osvojio titulu, ovde su već sličice postale mnogo modernije i ovo je najpropraćenije svetsko prvenstvo do sada. Najviše ljudi, marketinški je najbolje odrađeno, tako da pretpostavljam da će se istorija ponoviti i ove godine, jer Amerikanci, znate i sami da znaju da odrade marketing kako treba. Šta znam, dizajn fin. Naravno, na naslovnoj strani je kip slobode, a na poleđini, što je mnogo zanimljivo, je rezervoar za gorivo. Imamo Super 99 Plus i Diesel Plus. Ovaj konkretno album koji držimo u ruci, on je belgijski. Tako put naveo tamo, šta da radimo sad. Ali u suštini lepa priča. Nema šta. Još jedna mala zanimljivost u vezi ovog svetskog prvenstva. Jedna bivša država Jugoslavije nije se kvalifikovala zbog sankcija, teško vreme bilo. Prvo da se pojavljuje neka jugoslovenska država je bilo kvalifikacije za evropsko 2 godine kasnije, 96. Ali u suštini ostajemo pri ovoj temi, to je priča za neki drugi klip. Amerika 94. Ne, zaboravio sam još jedan jako bitan detalj da vam kažem. 94. Zašto je mnogo bitna za sve ljubitelje fudbala? Te godine ovaj čovek ovde je debitovao. Sve ostalo je istorija, možda i najveći fudbaler svih vremena. Ja iskreno volim ovog Ronalda jer sam njega više ispratio, ali verujem starijima koji kažu da je ovaj bio priča za sebe. Idemo dalje. Sledeće što imam je iskreno moj omiljeni album 98. jer nekako namestilo mi se da mi ovo bude najlakše da nađem. I sličice, i album, i generalno mnogo mi je neko prijatan dizajn. 98. ja sam 97. tako da to je realno prvo svetsko prvenstvo koje sam ispratio, važi, ali prvo svetsko prvenstvo kad sam se ja rodio. U ovom albumu se nalaze sličici svih fudbalera koje sigurno znate. Zidane, Ronaldo, Prosinečki, Stojković, Henry, bukvalno svakog igrača koji znate, on je sigurno u ovom albumu. Što se tiče ovog svetskog prvenstva, mnogo priča znam i odrastao sam uz njih. Ako osjećate da se nešto trese, to je i dalje Mijatovićeva prečka, nažalost. 98. je Francuska osvojila ovo svetsko prvenstvo.
To je bilo jedno jako kontroverzno finale gde se spekuliše, možda čak mislim da mogu ljudi da dokažu da je ovaj čovjek bio otrovan za finale. Bio je toliko dobar da su na svaki mogući način morali nekako da ga eliminišu, da ga ostrane, da ne bude 100% spreman, jer Brazil ove godine nikome nije jasno kako nije osvojio, ali eto Francuzi ili ko već. Oni su svoje odradili, uzeli su svetsko prvenstvo. Što se tiče ovog svetskog prvenstva, za vas sam spremio otvaranje ovih kesica, jer kao što vidite, mega zanimljivo, mnogo dobri igrači, velika šansa da se dobiju mnogo zanimljive sličice. Pa maltene u svakoj reprezentaciji se nalazi po neki igrač kog sigurno znate, između ostalog nalazi se i Haalandov otac. Haaland. Nešto opširnije o ovome će biti u nekom narednom klipu, zato klikni subscribe, prati, celo svetsko prvenstvo će biti priča samo o fudbalu, o reprezentacijama, o zanimljivostima i tako dalje. I nadam se da će Portugal da osvoji. Idemo dalje. Sledeće što imamo je Koreja i Japan. Ovo je prvi album koji sam ja skupljao, odnosno koji sam počeo da skupljam sa braćom i tako dalje. Nebitno sa to. Ome, stvarno može knjiga se napiše šta se sve ovdje izdešavalo. Ovo svetsko prvenstvo je vezano samo za jednog jedinog čoveka. Opet se radi o njemu, 94. je debitovao, 98. su mu ukrali svetsko prvenstvo i sve oči su bile uprte u R9-ku, u Ronalda Nazarija, u Zubu, pojavio se s onom frizurom najpopularnijom mogućom i najružnijom sigurno i prošetao se kroz svetsko prvenstvo, ne samo on, Brazil se ceo prošetao, debitovao je i Ronaldinho. Sad ne mogu kažem opet najveći, jer Brazilci stvarno su nerealni, ali ja lično, logično, više volim Ronaldinha, jer njega sam baš ispratio jako, on je moja generacija fudbalera koje sam pratio, Ronaldo je stariji, 94. Ja se tek 3 godine kasnije rodio, nije ni važno, ali tu su ljudi moji tako nerealni igrači, svakog znate sigurno, Roberto Carlos, Zé Roberto, Juninho, Ninja Kornjača pre Mbappea, Dida, Cafu. Lepo svetsko prvenstvo, lep album, fina priča. Još šta bi vam rekao, ovo je prvo jedino svetsko prvenstvo u Aziji. I šta još za mene zanimljivo kod ovog albuma, to je činjenica da meni fale 4 sličice. I koji dan danas imam zapisane 351, 359, 363, 364 i to je reprezentacija Irske koja sakuplja ovaj album, verujem da je imao iste poteškoće kao i ja, jer tad su se nešto slabo štampali, baš je bilo teško se nađe, sećam kad sam bio mali, idem sa burazerima do Terazija i svi su tražili iste sličice i baš je bilo teško se nađe, tako da smo samo batalili tu priču, nisam ga popunio, ali ako ste raspoloženi, ako imate, možemo da se menjamo, nudim šta tražite pa ćemo da zamenimo. I da, inače, koga zanima skupljanje sličica, kolekcionarstvo, priče o fudbalu, u linku dole u deskripciji imate Telegram grupu gdje ćemo celo svetsko prvenstvo zajedno pratiti, menjati sličice, pretežno 26-icu, jer to je sada aktuelno, ali ako je neko kolekcionar i ako mu fali nešto starih albuma, tu smo da se pomažemo, je tako? Zapamtite brojeve koje sam vam rekao, ako ima neko nek se javi. Koreja, Japan, samo jedno ime, Ronaldo Nazario. Idemo dalje. Sada dolazimo do albuma gde i moja mlađa publika i ja mnogo više i svesnije sam pratio ovo svetsko prvenstvo. Nemačka 2006. Ova divna, najdivnija lopta koju sam imao, ljudi moji, i izgubio sam i to mi je mnogo krivo. Imao sam original loptu, znači original sa svetskog prvenstva i brat je uspio da izgubi. Ali šta se radi, nebitno, imam album, ovo je isto moj album koji sam ja skupljao, velika nostalgija iza ovoga. 2006. znate i sami, čuveno finale Francuska-Italija, Zidane, ovaj potez, Zidane radi materaciju, razumeš kolega? Zidane je rešio ovo svetsko prvenstvo, pazi, da se mi ne lažemo, Zidane je bio tata fudbala, ali znate i sami priču, čuveno nabadanje, malo je došlo nekog nesporazuma i Italijani su tada posljednji put osvojili svetsko prvenstvo. Ove godine prate isto kao i ja, svojih domova, svoje kuće, kao i prethodno, verovatno ni buduće neće, ali to je sad neka druga priča. Nemam ništa protiv Italijana, bili su jaki mnogo, svakog igrača, sigurno znate, ovo svetsko prvenstvo pojavio se jedan mali Argentinac sa brojem 19, koji je, nažalost ili na radost, upisani smo u istoriju, tada kao reprezentacija Srbije i Crne Gore, jedan mali Argentinac, pa nepunih 18-19 godina. Prvi gol za reprezentaciju dao je reprezentaciji Srbije i Crne Gore. Neslavna je bila ta utakmica, 6-1 smo izgubili, nema veze. Upisali smo se tamo da je Messi nama dao gol. Ajde, sad. Campiones del mundo!
i najelegantniji, najjači fudbaler u Italiji, ako me pitate, veliki večiti kapiten Francesco. I da, još jedna zanimljivost, tada Srbija i Crna Gora je jedina reprezentacija u istoriji koja je nastupala na svetskom prvenstvu, a nije postojala. Jer, znate sami istoriju, 2006. smo se odvojili i ostalo sve istorije, ali inače ovo je prvo svetsko prvenstvo gde se pojavljuje najveći fudbaler svih vremena, CR, moj brat. Prvi put debituje i 2006. znači bilo prvo, 2026. će vjerojatno biti posljednje i 2026. uzima svetsko prvenstvo, pazite što vam kažem, zapišite. Nemačka, 2006. odlično svetsko prvenstvo, dobra priča, album lep, album pun, taj sam napunio, to nije bilo nikakvih poteškoća, a vi mi u komentarima napišite ko je bio vaš omiljeni igrač sa ovog svetskog prvenstva. Idemo dalje. Ovaj album ne moram uopšte posebno da predstavljam. Ovo je najbolje svetsko prvenstvo ikada odigrano. Ne zanima me da li neki stariji ljudi ili mlađi govore da nije istina. Ovo je najbolje svetsko prvenstvo koje je ikada bilo održano. Južna Afrika 2010. Najlepši vibe, najbolja muzika za svetsko prvenstvo. Vaka Vaka, Waving Flag, veliki Čabalala, čovjek koji je dao gol, prvi gol na otvaranju svetskog prvenstva, ako sećate, pjas, ona prangica. Ova godina, ceo svet je mirisao na fudbal i na vibe, ovo, da mogu da vratim vreme, da imam mašinu za vraćanje vremena, vratio bi se sad u ovim godinama da idem da gledam ovo svetsko prvenstvo, najbolje svetsko prvenstvo. Ko se slaže, nek piše u komentarima, ko se ne slaže, razmisli još jednom, pa onda piše u komentarima, ovo zlato. Zanimljivosti o ovom svetskom prvenstvu. Za mene posebno zašto volim svetsko prvenstvo u Južnoj Africi je zato što sam imao priliku, bio sam i živeo sam u Južnoj Africi za vreme svetskog prvenstva u Kataru, nebitno to. Posetio sam stadione u Cape Townu, u Durbanu, u Johannesburgu. Nisam stigao da odem do Port Elizabeta, ali bio je drugar, kaže da je top, nebitno. Najlepše svetsko prvenstvo ikada, ljudi. Španija je osvojila, sećate se, i Njesta je rešio tu utakmicu, vuvuzele i lopta. Znači, ako se neka lopta komentarisala, to se komentarisala Džabulani lopta, su oni njeni ali, zapamtite, Južna Afrika 2010. najlepše i najbolje svetsko prvenstvo. Album koji sam popunio, najdraži album, ako neko želi da ga kupi, ne dolazi u obzir, makar mi milione nudili, ovo je najdraži album koji posjedujem, ovo će biti uravnjen. Idemo dalje. Sljedeće svetsko prvenstvo, Brazil 2014. Lepo svetsko prvenstvo, očekivao sam da će biti mnogo bolje vibe. Ovo svetsko prvenstvo je trebalo da bude Neymarovo svetsko prvenstvo, ali sećate se da je Nemačka uništila Brazil 7-1. Mislim, zato mi nije ostalo ni lepo sećanje jer sam navio za Brazil. Brazil je obrukan, to svetsko prvenstvo. Album je popunjen, mi sad ne moramo pričamo o dizajnu, ovo je već možda i najmodernije do sada. Čak i malo Južna Afrika je lepše po mom mišljenju, ali ovo je nekako moderniji, ne znam, jači neko dizajn. I ovaj čuveni logo, 3 ruke koje se drže, kao ceo svet se pomaže, bila je baš jaka marketinška kampanja iz ovoga, baš lepa priča. Ovo je svetsko prvenstvo gde Messi mogo da uzme, ali Gece se pitao, nije dozvolio to i manje više to je sve što imam ja da kažem što se tiče ovog svetskog prvenstva. Ako imate neku zanimljivost koju sam ja preskočio, napišite u komentarima. Idemo dalje. Rusija 2018. godina. Francuzi su osvojili, ovoga se svi sećamo, nije bilo toliko davno. Da, ne znam da li sam pomenuo, ali 2014. isto popunjen album. 2018. isto popunjen album. Rusija 2018. može realno da se, ako opet treba jedan igrač da se izdvoji, ja bih iskreno izdvojio Mbappea. Pojavio se, izdominirao, rekao, mene ćete pratiti narednih 15 godina u fudbalu, nije slagao. Album, ko kako voli, meni se realno dopada, ovi motivi. Uglavnom, album za sličice Rusija 2018 naravno ima i Srbije i Hrvatske. Od 98. pa do dana današnjeg uvek su barem bile dve reprezentacije iz bivše Jugoslavije, tako da razmislite gde bismo bili mi sada, nije bilo što bilo, nije ni važno. Uglavnom, 2018. approved, lepa priča, pun album, idemo dalje. Posljednji koji imam za danas je Katar 2022. Najskorije svetsko prvenstvo kojeg se sećamo. Specifično da je ovo svetsko prvenstvo bilo u vreme zime, tako da sećate se da je napolju bilo hladno, a mi smo gledali svetsko prvenstvo koje uvek leti. Dizajn samog albuma onako, ok, fino, neka mat priča, ok. I ovaj sam popunio, ovo je fino. Argentina osvojila, iskreno jesam među ljudima koji misle da Argentina možda i nije baš zaslužila, ali ok, ne morate hejtujete, osvojio Messi, super.
zato se ja nadam da ovo svetsko prvenstvo, ovaj čovjek CR osvaja, da bude sve pošteno, da svi budu zadovoljni. Pa lepa priča, mislim, nema šta, album je fino očuvan, nisam ga nešto mnogo ni pohabao, nisam ni stigao. Za malo da zaboravim najbitniju stvar, ko je skupljio zna, znam dosta ljudi koji znaju, ovo je prva godina gde su se pojavile sličice koje nisu samo za album, poznatije kao ekstra sličice. Sada mali sneak peek. Brat je te godine jako radio i jako je sakupio, ali to ću vam pokazati u nekom drugom videu. Ovaj video je posvećen samo albumima koje sam uspeo da nađem, a to je sa skoro svakog svetskog prvenstva. Primetili ste da nema albuma 2026. Njega nisam izdvojio, imate ga sigurno kod kuće. Kada ga budem popunio, onda ću vam pokazati. Za njega ću snimiti poseban jedan video jer je sad u toku, tako da imat ćemo raznih nekih igrica što se tiče tog albuma. Ono što imam još da kažem, dakle, pratite kanal, biću jako, mega jako aktivan za svetsko prvenstvo. Ovo je ne mogu da ti pokažem sve, biće poseban video o ovim sličicama i Kataru 2022. Znači, ako se tebi sviđa, brat je mnogo vremena i mnogo para uložio u sve ovo, tebe ništa ne košta, klikni subscribe, klikni like. Ako vam se dopao ovaj video, lupi like, razvali subscribe, a mi se vidimo uskoro sa novim videom, do tada budite dobri i volim vas puno.